Srebroljublje je, sad kad kažete da je to strast, to je sad teško uopšte objasniti ljudima da je to strast, pošto to je potpuno najlegalnija osobina i to sad vlada svetom. Znači, više nema uopšte, sve se meri novce. Došlo je u ovoj civilizaciji došlo do ujednačavanja svih vrednosti preko novca. Onaj fudbaler nije taj koji fenomenalno igra i daje dribling i daje gol sa 50 metara, nego on košta toliko i toliko. Ovaj film koji gledam, on nije zanimljiv film, odličan sa dobrim glumcima, nego on je zaradio toliko i toliko na kasi. Pohlepa, želja za sticanjem, za grabljanjem što više toga je motor ove civilizacije. Na periferiju ispadaju svi koji nisu dovoljno gladni, koji nemaju dovoljno pohlepe, koji neće više. Oni su sad periferni, postaju oni koji što više zgrću novca, oni su centralne ličnosti. To nikada u istoriji nije bilo. Iako je Srebroljublje stara strast, poznata je. Ona je u stvari zasniva se na nečemu što je potpuno zaista nepoverenje u Boga i neverovanje u Boga. Postoji ta vrsta pohlepne varijante Srebroljublja i postoji ta vrsta zabrinute. Čak i da se postaram o nečemu. Ptice nebeske. Niti rade, niti kopaju, niti se brinu, pa ih Bog nekako hrane. Što se brineš ti? Kaže nam Bog. To je naravno kad mi pokvarimo to i kad uđemo u ovakve realne okolnosti u kojima živimo, kad je toliko iskomplikovano da mi ne živimo više prirodno, ne živimo tako blizu izvorima i hrane i oblačenja. Sad to malo deluje apstraktno, ali zapravo nije. Zapravo je, radi što najbolje možeš i uzdaj se da će ti Bog pomoći. E sad, u tim komplikovanim socijalnim kategorijima očigledno je potrebno malo više od toga. Ali sigurno je da u osnovi svega mora da se reši problem da li je to osnovni motor, da li je to osnovna vrednost, da ćemo ljude pretvoriti u finansijsku i upotrebnu činjenicu. Bilo koji sad privrednik, uspešni i neuspešni, on prosto ljude zaista ne vidi kao ličnosti. On ih vidi prvenstveno kao izvor prihoda i vidi neko koji je rashod i prihod. Ideja je o tome da taj dobije što manje, a da proizvede što više. To je neka kapitalistička logika odavno, ali ona sad postaje zaista već parodijska i nepodnošljiva. I to će zaista, ta strast koja je sad dominantna, neće dugo moći da opstane, ona će dovesti do nekog velikog preokreta. Vidjet ćemo kakav će biti.